Ako se pre svega pitate zašto su neki krastavci gorki, evo objašnjenja. Krastavci ponekad umeju da budu gorki zato što su prilikom razvoja i sazrevanja plodova vremenske prilike bile potpuno nepovoljne za taj proces. Visoke letnje temperature sa dugim sušnim periodima, kada pritom još nema ni dovoljno zalivanja, krastavci neminovno postaju gorki, ali i previše hladni periodi sa mnogo padavina takođe mogu da budu uzrok gorkih krastavaca. Dakle, gorki krastavci nam govore da im uslovi za vreme uzgoja nisu bili odgovarajući. Konkretno, gorčina krastavaca potiče iz jedne vrste alkaloida, a ipak postoje neke hibridne sorte krastavaca koje uopšte nemaju ovaj alkaloid, pa njihovi plodovi ni pod kojim uslovima neće biti gorki. Međutim, domaće sorte krastavaca kao i kornišoni ga sadrže, pa njihovi uzgajivači moraju da misle o tome kako da izbegnu da im se sav trud ne pretoči u gorke krastavce, što bi naš narod rekao da ne ode mast u propast. Zato vam dajemo savet kako da uzgojite krastavac da ne bude gorak, bez obzira na vremenske prilike. Kod uzgoja domaćih sorti krastavaca, neposredno uz krastavce treba posejati suncokret. To je biljka za koju kažu da ima sposobnost da iz zemlje izvlači gorke materije, pa se tako znatno smanjuje mogućnost da vaši krastavci postanu gorki. Iskusni uzgajivači takođe preporučuju da krastavce ne treba zalivati hladnom, već samo mlakom i ustajalom vodom, naravno u ranim jutarnjim i kasnim večernjim satima. A sada sledi savet za potrošače, šta treba da urade ako su slučajno kupili gorke krastavce. Dakle, u slučaju da imate gorke krastavce, nemojte da ih bacate, jer postoji način da ih odgorčite. Potrebno je samo da isečete krajeve krastavaca sa obe strane i da isečene delove dobro natrljate na osnovni deo. Ova procedura bi trebala da izvuče svu gorčinu iz krastavca, pa će postati jestiv. Trljanje treba da traje nekoliko minuta. Vidjet ćete da će se na njemu pojaviti gusta pena kao gel. A nakon toga krastavac isperite pod vodom i od njega možete da napravite ukusnu salatu. Iako krastavci i paradajz nisu baš najbolja varijanta za kombinovanje, o čemu smo već i napravili jedan video koji možete da pogledate nakon ovog, ovaj kontrast boja je ipak divna dekoracija za bogatu trpezu, koje teško da možemo da se odreknemo. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad, a mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!